Moje ime je Zorica Kostić, ja sam autor udžbenika Poslovna komunikacija. Poslovna komunikacija je udžbenik koji koriste učenici prvog razreda trgovačke škole. Inače sam i ja nastavnik, odnosno profesor u trgovačkoj školi u Beogradu već dugi niz godina. I ovaj udžbenik je nastao na osnovu napisanog plana i programa koji sam takođe ja radila kada smo uveli novi obrazovni profil trgovac u ovoj trgovačkoj školi. Udžbenik je potpuno napisan prema planu i programu i potpuno ga prati, ali moram reći da ovaj udžbenik takođe mogu da koriste i drugi obrazovni profili koji nisu možda iz ovog područja rada i iz drugih područja rada, ali koji može da im posluži kao građa za izučavanje komunikacije i korišćenje komunikacije i u svakodnevnom životu i uopšte u poslovanju. Novi način poslovanja koji sada se nameće uvodi nove standarde u poslovnom ponašanju, tako da je i ovaj predmet dobio naziv poslovna komunikacija, ne samo komunikacija. Budući trgovci, takođe i svi drugi profili, trebaju da steknu neophodna znanja, a takođe i veštine u komunikaciji, što će unaprediti njihov profesionalni razvoj i građenje njihovih kompetencija za zanimanje. Da bi se naši učenici pripremili za praktičan rad, u ovom udžbeniku nalaze se brojni prilozi, brojna dokumentacija, ilustracije, zadaci, pitanja za radoznale učenike i tako dalje, koji mogu da posluže kako bi deca usvojila što bolje znanja i stekli veštine iz ove oblasti. Ovaj udžbenik ima 5 modula. Oni su povezani, ali su donekle iz zasebne celine. Prvi modul odnosi se na uvodni deo šta je to poslovna komunikacija, koje sve vrste komunikacije imamo, koje su pravila komuniciranja, karakteristike komunikacije, sredstva i načini koje koristimo u komunikaciji. Jednostavno uvodimo polako učenike u problematiku i jednostavno da razmišljaju na takav način koliko je u stvari komunikacija značajna u sadašnjem životu. Pisano poslovno komuniciranje je drugi modul, pošto naš obrazovni profil trgovac ima puno, da kažem, poslovnog pisanog komuniciranja. Mislim da je jako neophodno da se i ta znanja i veštine steknu, tako da je potpuno drugi modul posvećen oblikovanju poslovnih pisama, vrsti poslovnih pisama, pisanju e-mailova, CV-a, poslovnoj korespondenciji, posebno u robnom prometu, koje se odnosi na svu dokumentaciju i sva poslovna pisma koji postoje između, na primjer, kupaca i prodavaca. Treći modul je apsolutno posvećen komunikaciji u trgovini u smislu tehnike prodajnog nastupa, u smislu barijera u komunikaciji. U ovom modulu se priča i o tipovima kupaca, komunikaciji sa pojedinim tipovima kupaca, zatim u eksternoj komunikaciji, internoj i tako dalje, tako da je potpuno prilagođen komunikaciji u trgovini i potpuno vas uvodi da steknete jedne veštine koje su vam neophodne u prodaji. Četvrti modul odnosi se na prodajne sposobnosti i veštine i ovde je reč o veštinama najviše, zato i nosi naziv veštine, veštine aktivnog slušanja, postavljanja pitanja, govora, komunikacije, da kažem grupne prodaje, prodaje 1 na 1, veštine neverbalne komunikacije, veštine oblačenja, govora, pisanja i tako dalje. Peti modul sam posvetila poslovnom bontonu, pre svega bontonu kao načinu lepog ponašanja, manirima, titulisanju, pozdravljanju, odevanju, poklonima, jednostavno i poslovnom moralu. Mislim da je to jako važan modul koji jednostavno vas uči i za život, a i za buduću profesiju. U dodatku udžbenika nalaze se kulturološke različitosti među narodima, gde je na jedan interesantan način, kroz jedan interesantan tekst, obuhvaćeno mnogo zemalja sa specifičnostima njihove komunikacije, poslovnih običaja
i mislim da je to ovako interesantno ne samo za trgovce, već i za sve druge profesije koje imaju veze sa, na primjer, spoljnom trgovinom.